A Gara ne da, kad je do kurče na njega šišne. Šta ti tepavac jedan mali šišme zajebavati, jel? Vidiš. Okay, ti papir eater. Papir eater, you stupid dog. Dog taj. Gari, kako gleda. Šta radim, Gara, jede taj papir? Koji Gara kad jede spušta? Gara jede šetu konja. Da. Gara je služba. Je, upeklo, zašto ovo svaki dan oko 4-5 sati upekne ovako u pičku? Ne znam. Upekne sunce tako jako, ne možeš podnijeti.